Vidjeli ste ovu sliku, verovatno iz bilo. Onda neko napravio foru, pa je to pretvorio u programski jezik. Ovaj prvi je, piše keks, ja znamo šta je to. To mi je heksadecimalni kod, znači umjesto piše to ne nula jedinice, može pišete heksa u heksa sistemu, ono, 0, e, 2, 5, sve šta ja znam. Posle toga je došao assembler, koji isto programski jezik piše nivo A. Onda je došao C, jeste učili C? Dobro, par vas jeste. Onda je došao Fortran, pa C++, pa Java i na kraju neki napredni jezici kao što je Ruby i neki drugi.